Oh, ne! Mudrijašu, tako sam se uplašila. Gde smo? Ne znamo. Još nema ni traga Oktavku i Žabcu. Ali, kako smo dospeli ovdje? Doneli su nas pećinski letači. Pećinski letači? Eno ih. Šta oni hoće? Oprezno ovde! Tako su lomljivi! Ne odvajaj se! Gde je Vragolina? Bila je odmah iza mene. Žabice, misliš da ćemo ih ikad naći? Tražit ćemo ih dok ih ne nađemo. Ne odvajaj se, važi? Možda je bolje da se držimo za ruke. Dobar predlog. Zdravo. Pusti mene. Izvinite. Izgubili smo se. A naša porodica je nestala. Znate li možda gde su? Rano ću vas odvesti. Pratite mi. Ćemo. O, bravo, Huktavko. A pokazivač će nam pomoći da nađemo ostale. Žabče, ovamo brzo. Ne, uništen je. Žabčići, šta radite ovde? Uplašili smo se da se svi spijeskani. Pazi za tebe! Pazi ti, šta hoćeš od nas? Ja sam Belisarius i vladar sam hram. Zašto? Pa da zaštitim naš dom. Vaš dom? Poričete da ste došli da nam preotmete hram. Oh, mi samo tražimo vilinski krug. Nećemo dozvoliti da nam oduzmete dom. Uskoro ćete i vi biti duhovi. Kao vaši drevni. Nećeš me uplašiti. Duhovi ne postoje. Dobro, uskoro ćeš ih vidjeti. Zar ne? Ima li koga? Šapice, Grivo! Čekaj, čekaj, Huktavko. To je rupa koju si probio u zidu? O, vrteli smo se u krug. Ja sam kriv zato što sam polomio pokazivač. Da nije bilo mene, do sad bismo našli ostale. Da me nisi pozvao u tunelu, onaj stup bi pao na mene. Da
Da, pretpostavljam. A nema šta, tako je. Spasao si me. Hajde, moramo da nađemo...